Želite da predajete privatne časove i postanete profesor na EasyPass platformi? Pre svega posetite easypass.rs, kliknite na padajući meni, pa onda na Postanite profesor. Otvorit će vam se prozor gde se nalaze sve neophodne informacije, počevši od samih benefita korišćenja EasyPass platforme, do toga kako bi izgledala vaša potencijalna zarada, kao i kalkulator zarade gde možete tačno izračunati kolika će biti vaša mesečna zarada. Takođe ćete se upoznati sa vrstama paketa pretplata koje kao profesor možete nuditi koristeći našu platformu. Scrollajte dole i unesite osnovne podatke kao što su ime i prezime, e-mail, lozinka, broj telefona. Čekirajte boks na kome piše prihvatam uslove korišćenja i politiku privatnosti, pa zatim napravi nalog. Dobit ćete e-mail dobrodošlice gde ćemo vas obavestiti o statusu vašeg profila. Zatim je neophodno da uložite malo vremena i energije kako biste uneli sve neophodne podatke i kako bi vaš profil bio popunjen. Čestitamo, uspešno ste postali profesor na EasyPass platformi.